svima, moje ime je Zlatko Strunac, sam preko Skype-a Bojan Veličković koji se iz Srbije vratio u Ameriku. Ali prije što se vratio u Ameriku, Bojane, dobio si velikog sponzora, to je Seata. Oni su ti dali, kao sponzor su ti dali auto i valjda ste potpisali ugovor, potpisali neki ugovor sa njim, kako sam ja razumeo. Šta nam ti možda kažeš o tome? Pa da, kao što je predstavljeno svima, potpisao sam ugovor sa Seatom koji je stvarno izašao u susret i iznenađen sam pravo da vam kažem sa načinom na koji su me prihvatili i ceo taj splet okolnosti koji je doveo do toga da mi dođemo do tog ugovora. Preko poznam sva mog kuma koji radi u Nemačkoj, koji je upoznao predsjednika Porsche kluba, koji je onda me upoznao sa kojim sam se ja video u Beogradu preko kuma i koji je pritom kad je shvatio čime se ja bavim rekao da direktor Porschea je takođe u borilačkim sportovima i da me zna i da me zna preko medija i da me prati moju karijeru već neko vreme. Onda smo se našli u Seatu, popričali o svemu tome, o nekoj eventualnoj saradnji, da bi eto na kraju dostigli do toga da smo potpisali ugovor na 3 godine, koji je stvarno dobar i daje mi veliku podršku u smislu što je pod ugovorom da kada sam u pripremama i kada mi bude trebao trener iz Srbije Bogdan Stojičić sa kojim mi saradnja stvarno i rad mnogo odgovaraju i mnogo prijaju. Eto, dok sam bio u Srbiji samo sam 2 nedelje trenirao sa njim. Kada sam se vratio, svi treneri su primetili da je moj stand-up mnogo napredovao i da su neki detalji prisutni koji do sada nisu bili u mojoj, da kažem, u mojoj stand-up formi. Mnogo mi znači rad sa njim i to sam rekao ljudima iz Seata, oni su mi rekli da će mi izaći u susret u tom smislu što će njemu platiti kartu da dođe u Ameriku ukoliko on naravno to bude mogao da uradi, pošto on vodi 2 kluba u Srbiji, ima ženu i 3 dece, naravno ni njemu nije verovatno lako, neće biti lako da organizuje to da dođe kod mene na 2 nedelje, ali eto imam bar finansijsku podršku u tom smislu da ukoliko on bude mogao da izdvoji vremena, bit će mu omogućeno da dođe da mi pomogne ovde i da zajedno napravimo neki bolji rezultat. Druga stvar je da uvek kada se vratim u Srbiju imaću kola na raspolaganju, što mi isto takođe mnogo znači, to mi je velika podrška, jer kad se vratim u Srbiju gledam da i treniram, da idem na treninge i u Beograd i da putujem malo po nekim novim klubovima. Prošle godine sam održao i par seminara, za sve to sam morao da pozajmim auta od prijatelja, morao sam da molim tatu, brata da me voze okolo naokolo po Srbiji, ali eto, sada to više neće biti toliki problem. U naredne 3 godine ću biti glavni predstavnik i promoter Seat Cupre, Seat Leon Cupra i imaću taj auto na raspolaganju svaki put kad se vratim, tako da eto, i to je velika pomoć i plus neki finansijski deo, neka mala, da kažem, plata koja će meni pomagati da eto, finansijski ovde podržim, izdržavam sebe dok treniram i dok nemam borbe, pošto svi znaju da su borci samo plaćeni kada imaju borbu, kada nemaju, to već nije plaćeno i moramo sami da se izdržavamo. Bojane, ti kad se vratio u Ameriku, napisao si status da si više motivisan nego ikad. Šta mi možemo od tebe očekujemo? Sad si u UFC-u, kad će se opet boriti i ta motivacija, dok će se ta doneti dalje?
Pa, napisao sam da sam motivisan više nego ikada, jer zaista jesam. Taj meč koji sam posljednje odradio, koji se završio, eto tako nerešeno, i meni, mislim, primetili su čak i moja porodica i moji prijatelji da nisam zadovoljan takvim rezultatom kojim sam postigao. Ne kao rezultatom, kao samim rezultatom, nego mislim da sam mogao mnogo više da pokažem, mislim da sam mnogo i čekao i da je se ceo taj neki splet okolnosti mog poznanstva od ranije sa majkom dopreo do moje glave i nekako me malo možda izbunio. Trebalo mi je dve runde da se probudim i u trećoj rundi da stvarno krenem napred. I da odlučno krenem po pobedu, ali to je bilo donekle i kasno, jer sam drugu rundu izgubio i ne znam, imam veliku želju i ta podrška koju sam dobio od CEAT-a i podrška od prijatelja i porodice koju sam osetio u Srbiji i poverenje koje vidim da imaju u mene i veruju da mogu mnogo više. Sve to mi je dalo neki podstrek i motivaciju da stvarno krenem da treniram punom parom i da ostvarim mnogo bolje rezultate do kraja ove godine i naravno u sledećoj godini koja očekujem da će biti odlična. Što se tiče ove godine i UFC i borbi, u posljednjoj borbi, kao što sam već rekao ranije, imao sam malu povredu stopala. Prošle nedelje sam bio na kontroli kod doktora i urađen je rengen ponovo. Sve te košice koje su bile oštećene su zarasle. Dozvoljeno mi je da se vratim treningu punom parom, što sam već uradio i pre tog treninga i pre tog pregleda. Treniram, UFCU je poslata kompletna papirologija, rezultati sa posljednjeg pregleda. Sada čekamo njih da mi ukinu suspenziju koju sam dobio i da mi daju novi meč. Ja sam od njih tražio već, to sam pisao i na Twitteru i na e-mailom od zvaničnika UFC-a, da bi volao se borim u Irskoj, u Belfastu 18. novembra. Sada čekamo njih da vidim da li će to prihvatiti. Ove nedelje sam takođe radio jedan intervju sa kanadskim novinarom koji je jako poznat i čiju stranicu prate na desetine hiljada i čak stotine hiljada ljudi, koji mi je rekao da po nekoj statistici i po nekim njegovim komentarima na društvenim mrežama da je video od par UFC fanova koji su srpskog porekla iz Kanade, su rekli da bi volili da me vide u Torontu 10. decembra, gde će biti UFC 206, ukoliko sam dobro razumeo. Tako da, eto, voleo bih da se pojavim u nekom od ta dva eventa i da se borim do kraja godine. Sada ćemo vidjeti da li će UFC mi izaći u susret i dati mi priliku da se borim na nekom od ta dva eventa. Rekao si ranije da nisi zadovoljan sa poslednjom borbom, što je nerešena borba. Da li bi mogao da odradiš revanš sa Kodijem? To je, da li bi ti želeo da radiš revanš s njim? Misliš sa majkom? Mike, jo, izvini, porišao sam da. Da, ništa, ništa. Pa naravno da bih voleo, samo što mislim da se to neće desiti u skorije vreme. Mislim, koliko su moja neka zapažanja i ono što sam čuo od UFC-a, mislim da će nam dati obojici priliku da izrastemo malo više, da izgradimo svoju karijeru kroz UFC, da se malo više popnemo na ranking listama. E onda kad bi obojica došli negde u top 20, top 10, mislim da bi revanš u tom slučaju bio mnogo zanimljiviji. Kad bi obojica stigli da se izgradimo, on, da, on jer rezultat do kog je došao nerešen i sama borba kako se odvijala, po mom nekom viđenju, je to što
u prvoj rundi ja nisam hteo da priđem previše blizu, da on mene bi srušio, pošto je jako opasan u parteru. On je hteo da pređe previše blizu jer se plašio mojih udaraca. U drugoj rundi ja kada sam video da me je srušio dole, da mi nije mogao ništa, neko sam u trećoj rundi ušao sam mnogo više samopouzdanja i krenuo napred. Mislim da ja ono kroz borbe mislim da ću još više napredovati u toj odbrani od bacanja i u parteru, kao što će verovatno i on napredovati u stand-upu i kroz nekih 3, 4, 5 borbi, mislim da bi revanš bio mnogo zanimljiviji nego kad bi se održao odmah sada. Mislim da to ne bi definitivno, ne bi promenilo nešto mnogo u našoj, da kažem, našim veštinama i našem međusobnom odnosu. Bojane, jedno pitanje, sad si bio u Srbiji i ti jedan po godiš imaš u Srbiji na mesec dana. Da li primećuješ da imaš više fanova u Srbiji svake godine kad se vraćaš kući? Pa da, ovu posljednju posetu koju sam imao, koja je bila druga ove godine, sam definitivno primetio da u Srbiji, čak ne samo u Srbiji, bio sam i u Srbiji, u Crnoj Gori i u Hrvatskoj, sam primetio da me dosta ljudi prepoznaje i da mi usput samo onako poželi ili sreću u daljoj karijeri ili da traži da se slikamo ili čisto da se upoznamo. Mislim da je to s mog nekog ugla jako lepo, prijemi ta podrška. To je donekle u veliku ruku doprinulo tome, toj mojoj motivaciji o kojoj sam pričao dalje, što vidim da ljudi što vidim da ljudi primećuju i cene taj neki moj rad i zalaganje, koji malo duže prate moju karijeru, znaju da nisam neko kome je sve to palo s Marsa, kao on je sad u UFC-u, kao šta je sad to. Vidim da ljudi koji prate malo duže znaju o čemu se radi i koji znaju da sam tu stigao zasluženo, cene i poštuju i ja cenim i poštujem to njihovo poverenje i podršku i to je to što mi je najviše dalo, što me najviše motivisalo da se vratim u Ameriku i da stvarno krenem da treniram bolje i jače nego ikad. Bojane, hvala ti na ovom intervju i mi se nadamo da ćemo te gledati u Oktagonu što pre. Hvala i tebi Zlatko i pozdrav za sve pratioce i fanove MMA novosti i nadam se da se vidimo uskoro kroz žicu. Ćao, pozdrav. Pozdrav.